WC i odeš i ti izađeš iz WC-a, evo je ona, čeka drugaricu s 2 torbice. I onda ti, zbog tih žena moraš da pereš ruke. Ja tamo izađem, evo je, jebem ti da ti jebem, sad si našao da gledaš. Pa ja čekam da ona završi, ja još perem, evo. Pa je ja jebem, ti već oprala ruke. Ja po 5-6 minuta riba. Izađem ko hirurg do ovdje opra. Jebote, hoću se tuširati posle pišanja. Jer znam kad se ona vrati u klub. Znam kad se ona vrati u klub, dušo moja lepa. Šta jedeš, papriku? Ljutu? Sutra ćeš da kukaš? Znam kad se vrati da će da kaže, ej, bio je onaj komičar Olman u WC-u, pipno ga je, nije oplo ruke. Pazi, jer tako devojke? Pipno ga je, ona je gadljiva. Pa nisam kopao sa njim, jebote. Nisam ga vukao po podu. Mislim, mogao bi, ali imam gaće. A izašao sam u grad, oprao sam ga. Bolje njega jednom nego ruke svaki put, brate. Ali pazi sada, ona je gadljiva, ja sam ga pipnuo. Pa to što ja pipam, ti stavljaš u usta. Sad, konačno, ne moramo više, sad učim samo ono što me zanima, završio sam školu, to mi je najdraže. Učete budale od kolevke pa do groba, najlepše je đačko doba, jeste kurac. Koliko je sad bolje? Piješ alkohol, voziš kola, spavaš sa ženama. Mislim, ja nemam kola, ne pijem alkohol i dugo imam devojku, ne spavam ni sa kim. Znaš, legalno je to da radim. Pa znaš koliko su deca okrutna? Pa reci malom debelom detetu u školi, ovo ti je najbolje u životu. Svi ga zajebavaju. Ovo neće biti bolje od ovoga nikad, ubit će se on. Pa jeste igrali fudbal kao deca? Kad igraš fudbal kao dete, debeli na gol. Ne možeš debeli igrati. Kako je kod mene bio debeli na gol ako je pono loptu, ako nije onda ne igra. Normalno. Najdraže mi je što sam prerastao to zbog matematike. Ja nisam shvatio matematiku od prvog osnovnog. Znate li zadaci u prvim osnovne kao Filip ima 7 dinara, Maša ima 4. Koliko imaju zajedno? Ja se javim. Nemaju ni za kurac učiteljica. Pošalje me kod direktora, pa sam ja kriv što ne može ništa kupiti 17 dinara. Sam ja kriv za stanje u zemlji. I uvek se u tim zadacima, ako se sećate od prvog četvrtog, uvek se deli neko voće i povrće. Maša ima 21 jabuku, ako 7 pojede, a 5 da Filipu, koliko joj ostane. I onda pisao u kontrolu, ako malo Maša pojede 7 jabuka, ja joj dam 2 gajbe. On mene lagati. Ja od vas, čovjek ne mogu 3 jabuke pojesti, Maša dere 7 jabuka. Šta je Maša, bacač kugle je. Maša. Obuci nešto jebiga, znaš, kad ideš van pa ne mreš takva izlazi, znaš, dođe mi ona u tome i ona kao, di ćeš ti? Idem van s frendicama. Rekao, pa kaj se tak za frendice obukla? Ona ne, ona je to zbog sebe, ona sebi voli biti lijepa, znaš. Ona se tak ugodno osjeća. Rekao, glavno da si meni doma u trenirci termo čarapama i nekim gadnim natikačama, znaš. Meni ne mora biti lijepa, jeba, Frendicama nosi leće u boji, meni u ovakvim pepeljarkama sjedi doma, znaš. Nisam znao kako izgleda dok van s frendicama nije izašla, jeba. Prepo sam se prvi put, a to si ti, jeba. Ideš... Velika mi zadovoljstvo da vas vidim i sad je ovdje 4 godine, 14. imam mnoštvo dragih ljudi i jako volim vas, jel, ovaj grad i ovu zemlju. Hvala vam što ste došli. Eto, to je sve za večeras. Ne bih vas više da te dovedujem baš
Sjedi ti, molim. Sjedi, molim. A ne znam nijedan volio da krenem u Svicevima, ali ne znam nijedan ovi makedonski, znam ono zadnje elemente u facata. Ali to svi znate, pa sam zamolio jednog prijatelja, zove se kako drugačije nego Aleksandar, baš Makedonec, pa čisto ono kao uvod i znak zahvalnosti što ste ovdje večeras. A njegovo ime je Aleksandar Aleks Petkovski, muzičar, sjajan dečko, ako nije podijeli. Aha, tu je Jessica. Rex me iznadio. Jer ovo radi. Test, prvo test. Vidite, tako muzičar. Znači idemo ići da nam pomoć, može? Samo vijek ako pleskate, ako se idemo smiri. Raz, dva, tri, raz, dva. Šuti, Šuti. Samo radite, može? Ajde. 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2. Hoćete zapjevati? Ajmo, Skopje, da vas čujem. Kad se odlično i belo platno doviš. Se zaboravio tekst. Lagano se odlično i belo platno doviš. Hvala, divni ste. Hvala ti, Bozica, sve uživa, eto ga. Sad to bilo se, šalim se. Sada ćemo vicijam za početak da se malo opustimo, može? Imate pozdraviti Sarajeva, što bi rekli današnji Sarajevlici, koji ćemo, pet shop prodavnica, papagaj u izlogu, prelijep, veliki, čuči na onoj daščici, šalen je on, lijep, znaš, ali malo je ono, nadrkan je on, zna da je lapčina, pa ono, znaš, ona faca, ono, ko da mi je govno ispod nosa, znaš me je faca, ko Aržinov čovjek. I čuči na onoj daščici, gleda kroz onaj izlog vreba, kad neka gospođa pospremila se ovo, ono, dakle, onaj papagaj. Kurva! Fuj, tu vidite kakav ova se izbran, od sam upuza u radu, izlazi i gazda, kaže, do to gospođo vama rekao, šta je meni rekao, ubiti to životinju sad, gospođo ubiti, ovo je skup papagaj, ne znam, molim vas, čuli ste šta mi je rekao, ubijte ga, ne mogu gospođo ubiti, od uvijek je bio kulturni papagaj, ne znam šta se desilo. Evo, treba, kaznit ćemo ga, nije problem, i neka masna crna boja, uzeti frajer mačak i onog papagaja, sve u crno, ovako, prefarba. Kada ste zadovoljni da li je adekvatno kažem shodno nedjelu koje je učinio, kaže ona, pa eto, i jesam, ali obratni ste i vi, i ova pičurna, i radnja, sve vas isti bilo i gospođa pedala od sutradan, onaj papagaj dalje čuči na onoj daščici. Ona masna crna boja i dalje kapa s njega. Gospođa se opet pospremila, prolazi pored izloga, gleda u papagaja, papagaj u nju. Kaže na nju, šta je, a? Maca pojela jezik, jel? Kaj njel papagaj. Kada sam u smokingu, ne razgovaram s kuravama. Više ne znam da li berem ili jedem, brate. Ajmo Skopje, šta je bilo?
svima